Kaži ša, kaži šta se to desilo danas, objasni mi, molim te. Desilo se to, Dare, moram da ti kažem. Znači, moram da ti kažem šta sam ja čuo, a ne šta drugi ljudi pričaju. To što se ona slikala sa njim, to nije bila uopšte ta bes koju sam ja iskalio, nego sam čuo lepo iz njegovih usta. Šta si čuo, kaži, slobodno objasni meni, nemoj da ljudi napolju misle da si ponaša se stvarno malo neprirodno, skroz. Kao da imaš male ljude u mozgu i oni diriguju s tobom. Znači, pokaži i kaži ljudima šta tebe u stvari muči. Šta si ti to čuo da je on rekao pored nje dok su se slikali? Evo ovako, čuo sam lepo, znači, lepo sam čuo, dogovor važi, dogovor važi. E sad ću ja tada ti kažem, dogovor važi, to znači da se oni dogovarali. I dogovarali su se da ja budem sprdnja, tipovali me i oni se ovde sprdaju sa mnom. I kad budemo izašli, ona će biti sa njim. Ma nije, nije šao, on je rekao fotografu. Fotograf je njemu rekao, stani Stanislave malo levo i on je rekao dogovor važi, dogovoreno važi. Kad ti ja kažem, to je tačno. Znači, nemoj da veruješ svojim ušima, veruj meni. Ako imaš male ljude u glavi koji ti to nešto saopštavaju, to je već druga stvar. Znači, veruj meni, Dare, tvoj drug, šta ti kaže. A ne da ti umišljaš neke stvari, da ti se ljudi smeju napolju, a džab džabe, e se volite. Pa volimo se, ja nju mnogo volim, ne da je volim, dao bi sve je bi dao. Pa zato ti kažem, znači smiri se polako, fotograf je rekao, ma kakav fotograf, ja sam lepo čuo. Lepo sam čuo Stanislav kada je rekao dogovor važi i dalje. I ništa, ne može niko, ni ti Dare, ne možeš da me ubediš u to. Znači, ni mali ljudi u mozgu mome, niko ne može, niko, niko.